Sa Naledom smo prošli i mnoge druge projekte kao što je Business Friendly Municipality, tu nagradu smo dobili u Zagrebu, onda Film Friendly Municipality, učestvovali u otklanjanju mnogih birokratskih prepreka što se tiče poslovanja, tako da mislim da je naše učešće u Naledu bilo korisno za sve nas, za Pirot, za grad, a i uopšte za privredu Srbije, jer jedno vreme, da vas podsjetim i to, NALED vodio ispred vlade Srbije grupu koja je trebala da poboljša naš položaj na Doing Business listi Svetske banke po uslovima poslovanja i to je takođe uspešno urađeno, tako da je mnogo ideja, mnogo projekata, mnogo saradnje sa vladom Srbije, mnogo zakonskih rešenja proisteklo, doneto iz NALED-a u saradnji, u razgovoru, u komunikaciji između javnog sektora, lokalne samouprave, republičkih organa i privrede. Zaista mnogo donatora sarađuje sa NALED-om i one opštine koje su uspešne, koje su prepoznatljive u NALED-u, su prepoznatljive i kod donatora. Sa stalnom konferencijom i sa NALED-om treba učestvovati, treba raditi, treba biti prepoznatljivi, treba biti u toku da bi doneli neke dobre projekte za grad.